gledalci, dobar dan, dobrodošli u novo izdanje emisije Odmotavanje na televiziji Vesti, na našem kanalu. Danas je skoro 600. dan rata u Ukrajini, ali ova emisija neće biti posvećena tom ratu, već onom novom koji je izbio u subotu, ako se ne varam. Naime, vidjeli ste šta se dešava u Izraelu. Palestinci su raketama gađali izraelsku teritoriju, Izraelci uzvratili i to je već poprimilo stravične razmere. Ne znam koliko ima mrtvih i povređenih ljudi i vidjeli smo i zastrašujuće snimke toga šta se dešavalo na samom terenu, kako su ljudi ubijani i maltretirani, mučeni, skrnavljena njihova tela nakon smrti. I sada treba da vidimo šta se to zapravo tamo desilo, ponešto i o korenima i uzrocima tog sukoba i da vidimo u kojoj meri taj sukob ima kapacitet. Pored toga što je svakako u medijima zasenio ovih dana ukrajinski rat, ali koliko je značajan i kad je reč o tome šta će biti sa ostatkom sveta, pre svega onog bližeg dela sveta, to je Bliski istok, ali i u odnosima velikih sila. Moj gost danas je Marko Lakić iz Politike, koji prati ova dešavanja i na Bliskom istoku jako dugo. Dobar dan i dobrodošli u Odmotavanje. Pa evo, pre emisije ste mi rekli, ne, nije ovo rat. Savremenom terminologijom ovo je specijalna teroristička operacija. Teroristička ili antiteroristička? Sada smo u fazi terorističke operacije, a sada će Izrael da pokrene antiterorističku operaciju, što je do sad, pravo da kažem, nikada još nije viđeno, jer ovo su sad neke potpuno nove razmere. Ovo, ja se, pravo da kažem, ne sećam da smo nedavno ili u nekoj novijoj istoriji doživjeli da je, kažem, da je svet bio svedok ovakvog, recimo, događaja. Jer, pravo da kažem, ovo će otpuno promeniti, da kažem, tu neku bezbednostnu strukturu u Izraelu. Izrael je važio za možda najsposobnije vojnu, najbezbedniju državu. Podsjetit ću vas da je to država da, recimo, kante za đubre, one na ulici su urađene od armiranog betona, da neko ne može da postavi bombu unutra, da ako eksplodira, da pobije ljude, nego da ta praktično eksplozija bude usmerena samo na gore, jel tako, na gore, da ne nanese neku zbiljniju štetu. Ovo što se desilo, to je prosto, pravo da vam kažem, upotrebit ću jedan termin, možda malo čudno, zadivljujuće. Mislim, u smislu tehnologije izvedbe? Nego načina kako se način ratovanja i sukoba menja i kojom brzinom i na koje načine. To smo mogli da vidimo u Ukrajini, ali tako što su nam dronovi bili novitet pre svega. Jeste, ali evo, ja, što se tiče Palestinaca, ja moram da im odam priznanje za neverovatnu kreativnost. Mislim, to što smo doživjeli, recimo da oni u nedostatku vazduhoplovstva svog, oni koriste paraglajdere, da ti paraglajderi prebace preko te ograde, jel tako, te borce, ne znam koji termin, ja sam počinjem već da, ono sad već mogu da iskoristim taj termin terorist, jer definitivno su teroristi, i da oni recimo upadnu i eto na taj koncert, jel tako, te techno trance muzike i ti snimci koje smo videli da oni pucaju još dok lete i da pucaju na te recimo mlade ljude, tamo nisu bili svi samo Izraelci, jel tako, Jevreji kao njihovi arhineprijatelji, nego je ona jedna Nemica na kojenu su roditelji prepoznali po tetovažama na telu. Znači, zatim da su oni uspeli da probiju taj zid, odnosno tu ogradu, i da zauzmu izraelske baze, da one sposobe izraelske tenkove koji su tu patrolirali, pravo da vam kažem, u vremenu koje dolazi, mislim da prvo Izrael treba da shvati šta je pošlo. Je li tu problem sa obaveštajnim radom? Jer prvo što su svi rekli, to se oslanja na ovu našu situaciju gde je pitanje kako službe nisu znale šta će se desiti u Banjskoj. Sad za ovo su rekli, a kako službe, Mosad pre svega, nisu... Ne, Mosad je prema inostranstvu, a postoji bezbednostna služba, to je da kažem, unutar samog Izraela. E kako svi oni nisu znali da im 5000 raketa će za pola sata doleti? A evo, ja stvarno nemam odgovore, nije pojenta kada ćete vi, pitanje kada su oni lansirali rakete. Te rakete su morali da budu dopremljene, to je veoma mali prostor koji, ja verujem da tamo izraelskih špijuna, nekih saradnika, ako nije svaki drugi, ono svaki peti. I znate kako, vi te rakete morate prvo da donesete, negde da ih čuvate, da obučite ljude da njima rukuju, zatim da ih iznesete na neke položaje i postavite da bi one negde bile ispaljene.
To je jedan deo priče, a drugi deo priče je po ovome što vidimo, tu je strašno puno ljudi bilo uključeno u tu pravu akciju i nemoguće, znači prosto je nevjerojatno da u toj, da kažem, igri velikih brojeva sa dosta ljudi, nigde nije procurio ni jedan podatak da Izraelci to načuju i da kažu, vidi, ovo je vrlo interesantno, pa ako ništa drugo, eto, za taj, u petak je obeležen, tako 50 godina Jom Kipurskog rata, kada su ih isto Arapi napali na taj praznik. Ne, šta, šta se to tad desilo? Pa ništa, to je bio... Koliko je to obima tada bilo? To ne, to je bio pravi rat, ovo je teroristička operacija, to je 73. kada su Sirija, Jordan i Egipat napali Izrael. To je bio rat velikih razmera, tada su recimo Sirijci krenuli sa ne znam koliko hiljada tenkova, zatim Egipćani takođe, oni su tada bili, imali podršku u tom bivšem istočnom bloku, Varšavskom paktu, odnosno od strane Sovjetskog saveza. I Izraelci su prvim danima imali, prvo dva dana imala strašno velike gubitke, jer su oni većinu vojske poslali kuće, da to bio njihov nacionalni verski praznik. Međutim, oni su uspeli da se konsoliduju i da iz tog rata izađu kao pobjednici. Mislim, manje više uvijek su iz tih ratova Izraelci izlazili kao pobjednici zato što oni više ništa ne prepuštaju slučaju. Zato je baš veliko pitanje kako im se ovo potkralo, ali evo, već prve analize koje su meni ukazali neki ljudi koji su bliski sa tim strukturama tamo, jeste da je prvo taj zid koji su, ta ograda koja su postavili, očigledno bila šarena laža i da je bilo vrlo, vrlo malo vojske, da je to bilo vrlo malo ljudi koji su to stvarno nadzirali. Eto, to je već ono što može sad u ovom trenutku da se kaže, jer ne znam koliko su gledalci, koliko ste ih gledali snimke, snimci su grozomorni, recimo, u toj jednoj bazi u koju su oni upali, Palestinci, recimo, jedan snimak te neke prostorije gde je očigledno bila spavonica, pa oni su tu ubili, ne znam, na spavanju, sigurno možda 20-30 tih izraelskih vojnika, zatim strašno potresni snimci. Ko je bio vojnik zna da kad svaka kasarna ima neku stražu... Znači, zadnje gde vi očekujete nekoga na spavanju, da vas se tako uhvati nespremno, zatim ona neka tela, to su očigledno vojnici koji su u donjem vešu stavili samo borbene prsluke i šlemove istrčali, oni su ih vjerojatno pobili u tom trenutku kad su izlazili iz tih zgrada, zatim onaj snimak onog tenka iz kog izvlače izraelskog vojnika, istog trenutka ga linčuju i skaču po njemu, to je, do sada mi nismo bili svedoci toga, ušli su bazu, zauzeli, mislim, najsavremenije izraelske tenkove, Merkave, to je bilo nezamislivo nekada, ali evo, sad smo doživjeli... Vidjeli smo i da ove snimci koje su ljudi, stanovnici obični, koji nisu vojska, slikali sa prozora, to je za njih posebno bilo zastrašujuće, govorimo o Izraelcima, što su vidjeli da odjednom se pojavilo 50 ili 100 nekih boraca Hamasa, koji idu kroz njihov kraj, upadaju u kuće i... Ma ne postoje apsurdni snimci da recimo oni u jednom pick-upu voze se ovi Palestinci, a u suprotnom pravcu im dolazi izraelski milicijski automobil. I onako mimo ilaze se i onda oni iz tog zadnjeg dela pucaju otprilike prema tom izraelskom policijskom automobilu koji je otišao negde niz ulicu. Mislim, ni jedni ni drugi nisu se bili, da kažem, svesni svog, da kažem, prisustva, ali želim ovo da podvučem crtu, vidite. Bez obzira koliko nekom to delovalo fascinantno, kako su oni, ali iza svega toga postoji jedan strašno veliki rad. Neko je mesecima, da ne kažem godinama, gledao dvogledom preko te ograde i rekao, eno, imaju toliko vojnika, smena straže u tom i tom trenutku, ovaj trenutak bi bio najbolje da se napadne, zatim da li su koristili dronove i skupljali, da kažem, te obaveštene podatke iz samih tih izraelskih, jel tako, baza tu u lokalu. To je strašno veliki jedan operativni posao i očigledno su iskoristili taj trenutak, zatim, ajde, pričao sam o paraglajderima, recimo oni su napravili te neke svoje mobilne jedinice sa tim skuterima, motorima, sednu dvojica, jedan nosi pušku, drugi označi i gasi gde stignu, zato su i stigli tako daleko. Su oni svi samoubice? Pošto ako zalaze toliko duboko u izraelsku teritoriju, možda mogu da naprave veliku štetu, ali male su šanse da prežive to. Ja ne znam da li oni misle da će se vratiti nazad, ali nisu samo ubice u onom pravom smislu da nose one eksplozivne prsluke i da dignu vazu od sebe i da, pa kažem, koga ubiju. Ono što je vrlo interesantno, iz Gaze stižu poruke da je to rat do istrebljenja. Pravo da vam kažem, to je po meni vrlo neozbiljno, ali da se vratim. Sve ovo što sam pričao o Palestincima, kako su to smislili, to je na mene onako ostavilo jedan veliki utisak kako su oni to uspeli da urade. Međutim, onog trenutka kada su počeli
da pokazali svoje pravo lice, to je da otimaju decu, da ubijaju ljude na tom koncertu, pravo da kaže što su ipak civili. Tog trenutka apsolutno se sve to svodi po terorizam i zato sam rekao specijalna teroristička operacija na koju mi svet generalno nije bio spreman da vidi nešto ovako, ali evo dok nešto svet ne doživi, sve je, ko je mogao 11. septembra da zamisli da će da, ono, da se desi u Americi, znate. A kad je reč o ovom naoružanju, čime su oni to napali u prvom mahu? Pa, koje su to rakete? Sad to mi su, vidimo su, ovo po Ukrajini, sad to su razne rakete od supersoničnih do dronova i tako dalje. Čime vidite, oni stalno gađaju Izrael, a sada u ogromnom broju? To je čitav, da kažem, jedan, ne znam kako da kažem, vašar svega i svačega. Mislim, ima tu i, što je vrlo interesantno, čak i nekih raketa zapadnog porekla. Ali suštinski to je sve bivše oružje bivšeg Sovjetskog saveza. Da kažem što, nije teško napraviti raketu. Zna se otprilike kako se gorivo pravi, znači taj pogonski deo, da li ćete vi da stavite ovaj eksploziv ili onaj. Sve ti je napredovao. Vi danas možete na internetu da nađete pusto kako da napravite atomsku bombu, ili tako? Samo je pitanje da li ćete naći materijal za nju. Nije više to apsolutno. To je vrlo interesantno. Recimo, na jednom snimku oni su koristili uglavnom kalašnjikove, međutim, na jednom snimku oni koriste one belgijske puške FN Fal. Ja, koliko znam, to niko na Bliskom istoku ne koristi, mislim, tako da tu ima svega i svačega. Da li je to stiglo iz Afrike, da li, Bog pita, to će tek jednog dana da kažem istraga otkriti. A pitao sam za ove rakete zato što znamo da postoji taj izraelski sistem protivvazdušne odbrane koji važi za najefektivniji gvozden. Je li to sada, zašto to nije nešto uspjelo? Ja ne znam koliko je tih raketa prošlo. Ovi su rekli da su ispalili 5000. Ja ne znam koliko je prošlo, ali vidimo da je mnogo. Pa dovoljno je da kad stigne do Tel Aviva, do aerodroma, znači da je prošlo nešto. Ja sam jutros recimo gledao CNN i oni imaju naravno najbolje te dopisnike odande, Amerikanci. I oni su pričali s tim nekim Izraelcima tamo i svi su besni, kažu, taj sistem za koji su suštine da se očigledno Izrael ušuškao tu neku svoju superiornost i, kao što kažem, neprijatelj nikada ne splava i udarit će vas tamo gde najmanje očekujete. Da, a šta je s tim? Ja čuo sam negde spomenuti neki bojleri rakete, nešto što prave sami. Zato što me zanima, je li to sada, jer taj pojas Gaze, to je mala teritorija. 30 km puta 5, čini mi se. Jeste, mala teritorija. A koliko ljudi tamo živi? Pa kažu 2 miliona, mislim, bukvalno se jedni drugima na glavama. Zato imaju one solitere koje sada onako izraelske avioni uništavaju. Ali vidite, oni koriste, s obzirom da nemaju svoju industriju, oni koriste razne, kad kažete bojler rakete, u ratu u Hrvatskoj su postojale bojler bombe. Znači, vi od svega možete da napravite neko oružje, samo pojenta da li imate način da to isporučite. To je ključna stvar. Da li su oni, recimo, dobili samo pogonske delove raketa, pa našrafe taj neki bojler koji napune nekim eksplozivom i nekim šrafovima, ekserima, da kad pukne da napravi što veću štetu kao šrapneli da budu. Znači, znate kako, u ratovanju, evo do rata Ukrajini, koje mogu da kažu da će dronovi biti korišteni na ovaj način i ovako uspešno. Pa evo, i tamo će da koriste neka druga sredstva, sve se to menja, ali da podvučem crtu. Šta god oni uradili, Izrael će im se grubo osvetiti. Izrael mislim da će primeniti, da čak i kažem, prekomernu silu. Izraelu je ponos povređen i naravno izraelska vojska i bezbednosne službe moraju da se operu pred svojim, da kažem, narodom, pred svojim glasačima. Mislim da će iz svega ovoga izaći Palestinci sa više hiljada mrtvih, jer znate kako, Izraelci u ovom trenutku nisu u stanju da biraju mete pa da kažu, mi ćemo sad uđemo pa ćemo da od vrata do vrata lovimo jednog ili drugog. To je urbani način borbe, to je bilo skupo za Izraelce. Ali ono što se već sada zna da su izraelski helikopteri, evo postoje već snimci Apača, koji su tu, znači, granicu već zatvorili i praktično svako ko proba iz Palestine, odnosno iz Gaze, da uđe u Izrael. Evo, to je recimo, to su ti snimci sa tim termovizijskim kamerama, jer ovi šta mogu da rade? Ne mogu da rade, mislim, mogu da u mraku ne vide ništa, a Izraelci imaju termoviziju da je, da kažem, noću vide kao po danu. Tako da, evo, oni su apsolutno sada izolovali. Ne može više, da kažem, još terorista da ulazi u Izrael i sada ostaje da ih love, da kažem, jednog po jednog i da ih neutrališu. Vidjeli smo da je bila ta priča oko evakuisanja, između ostalog i naših ljudi
avionima iz Izraela i onda se ispostavilo da je, mi smo tamo i dalje, naši avioni cirkulišu i evakuišu lete, ljude, lete, ali da je sinoć valjda nekoliko minuta pre posle poletanja našeg aviona da su iz Gaze napali i taj aerodrom Ben Gurion, to je glavni kod Tel Aviva. Je li to sada, kako se to desilo? Ne znam, su uspeli da ga pogode ili je sada kupola bila u većem stepenu budnosti? Jedna raketa je pala negde u blizini, je li tako? Uspela je da se detonira i postoje oni snimci kako ljudi zaležu, što znači da je nešto puklo, tako neko im je, ili su čuli, ili su im rekli da će se to desiti. Izrael je vrlo mala država i sve to, pravo da vam kažem, ono s kraja na kraj vi možete da se provozate motorom i nećete se umoriti. Koliko je tamo sve malo, sad smo baš pred oči emisije gledali onu bazu, tako jednu, onu vazduhoplovnu, znači oni kad polete izraelski pilot, recimo na tom nekom F-16, on će potrošiti više vremena da dostigne neku bezbednu visinu sa koje će da deluje, jer on, kad se, kažem, odlepi se od piste, njemu trebaju 3 minuta već da dođe iznad Gaze. Znači, tako da, vidite, Izraelci imaju nenormalnu, da kažem, enormnu vatrenu moć, obučeni su, uhoćeni su na spavanju, međutim, kada se podvlačim crtu, Palestinci su apsolutno, Hamas je ovu bitku izgubio. Ovo što oni rade, to završit će se tako sa tim scenama kada Izraelci gađaju solitere, rušal tako u Gazi. Suština je da oni će time, da kažem, napuniti taj svoj rezervoar besa, na osnovu čega će oni opet čekati da prođe neko vreme da opet napadnu Izrael i naravno da dobiju neka sponzorstva, da li iz Irana, da li iz neke druge zemlje koja će reći, e, mi ćemo poslati savjetnike, ili ćemo poslati čak i ljude, ili ćemo poslati samo novac. Ja nisam bio u Izraelu, kako ta stvar inače funkcioniše kad recimo je neka mirnija situacija? Da li ljudi iz Gaze ikada idu u Izrael i nazad? Jednostavno, to deluje toliko nevjerovatno da tako veliki broj ljudi na tako malom prostoru koji, pa to sve na kvadrat je mržnja koju oni gaje prema Izraelcima i možda verovatno i obrnuto. Kako to uopšte funkcioniše i kako onda se postavi novi sistem proglašeno ratno stanje? Ali kako sad to funkcioniše? Da li možda ikako drugačije da funkcioniše osim pucaj, Ne pitaj. Ne pitaj, da, prvo puci, pa onda pitaj ko je. Nije uopšte poenta u Gazi. Poenta je u toj zapadnoj obali Jordana. Znači, Gaza je jedna kompaktna teritorija koja je pretvorena u jedan geto. To Izraelci ne vole da čuju, ali znate kako, oni su dosta doprineli tome da ti Palestinci završe tako kako su završili. To je jedna mala teritorija. Mapa sad ide iza nas. Pa se otprilike vidi, jer ovu geografiju Ukrajine smo tokom ovih godina i po dana naučili. Sad moramo da naučimo nešto novo. Ovo još nismo svi savladali, mada svi smo za ove pojmove čuli, samo sad je, da bismo bolje sagledali, moramo i da... Svi smo čuli, nego sada se opet vraćaju u fokus. Problem je u toj zapadnoj obali reke Jordan, koji je praktično i ostala palestinska teritorija. To je, znači, jedan ovako kao srcoliki oblik, u sredini se nalazi Jerusalem, a u zaleđini taj celo to preseca reka Jordan, i zato se kaže zapadna obala je reke Jordana, nije zapala obala nikakvog mora. Iako to je zapravo na istočnom delu Izraela. Jeste, bravo, da. Odnosno, da, to je istočni deo Izraela, bravo, ali zapadna obala reke Jordan. Gde su, to je ostala Palestina, međutim, šta je tamo, šta se tamo dešava? Izrael propušta, to su te neke jevrijske organizacije razne, dovode Jevreje širom sveta i tamo otvaraju ta nova naseljenička naselja. Oni praktično, to jeste tako, uzimaju zemlju Palestincima. Palestinci imaju sve manju i manju teritoriju. Uzimaju im zemlju, uzimaju apsolutno sve i oni se apsolutno sa pravom osjećaju ugroženi tamo. Opet isti Palestinci sarađuju sa Izraelcima, oni rade civilne razne, apsolutno poslove i sarađuju sa državom Izrael, žive, mislim, Izrael je bogata država, ali tako, Arapi nisu nešto, da kažem, oni su se uglavnom bavili malo nešto trgovinom i tim uglavnom poljoprivrednim proizvodima
I tamo ima već nekih 450.000 Izraelaca, odnosno Jevreja, koji su naselili. I to je ta suština zašto se Palestinci osjećaju ugroženo. To traje još od posle Drugog svetskog rata i doseljavanja prvih Jevreja nakon Holokausta koji su preživeli. Ali hoću da kažem, to nije opravdanje za ovu vrstu terorizma. Apsolutno. Znate kako, kad se sve ovo završi jednog dana, ti Arapi, odnosno Palestinci, oni će morati da potraže svoj posao ponovo u Izraelu. Pitanje je da li će ih Izrael uopšte primiti i pod kojim uslovima. Tako da vam kažem nešto, apsolutni gubitnici su Palestinci, odnosno palestinski narod koji suštinski niko ništa ne pita. Ne verujem da njima ostavljeno baš neko pitanje da li se slažete da mi napadnemo Izrael i da Izrael posle toga koristi prekomernu silu ili tako i da nas ravni i da ih sravni sa zemljom. Mislim da niko nije apsolutno spreman na tako nešto, ali kad živite u getu, ponavljam, ljudi su tamo apsolutno frustrirani, to je jedna teritorija bez ikakve mogućnosti i budućnosti. I mala, to je ko da od Beograda do Mladenovca, pa ili manje, još je dužina, a širina je ko... Zamislite, to je suštinski jedan veliki... Autokomande do Žarkova. To je suštinski jedan veliki novobeogradski blok. I se zamislite da se svi znaju. I oni generacijama pričaju o tome kako će oni jednu dan osloboditi, neko njihov je nastradao, ali tako, u sukobu sa Izraelom i jednostavno napajaju se tom mržnjom. Mislim, izgoreće u tome jednog dana, ali, nažalost, istorija je takva, ne postoji drugi način da se to, pravo da kažem, reši. A sad, da samo razjasnimo, kako stoji s politikom među Palestincima? Videli smo da, što se tiče Izraela, oni već dve godine su imali svake nedelje velike demonstracije oko nekih ustavnih promjena, protesti, izbore, svako malo izbore, pa na granici... Da su između ostalog piloti izraelski rekli vojni da neće leteti dok se ne povuku ti neki nepovoljni predlozi zakona koji su bili apsolutno civilne prirode, nisu imali sa vojskom, da. Ali vojska je tamo vrlo uticajna. Mnogi su zaključili da je razlog te nedovoljne budnosti Izraela na spoljnom planu, odnosno spoljnom, sad i ovo da doživimo kao napad na njih, to što su se bavili time kako da očuvaju mir na ulicama tokom tih velikih demonstracija i da su se obaveštene službe bavile više političkim pitanjima. Ne, nemojte mešati te dve stvari. To je najosjetljivije, da kažem, parče teritorije na celoj planeti. Tamo 2000 godina, mislim, gde mi imamo neku, da kažem, stariju istoriju ili nešto. Kad kažete pre Hrista, posle Hrista, ali tako čak da kažemo ono, istorija, savremeno čunjenje istorije počinje upravo tako sa tog prostora. Tamo vekovima kuva, uvek u nekoj formi, krstaški ratovi, koliko je bilo krstaških ratova, pa onda između, mislim, do ovih danas apsolutno sukoba. Hoću da kažem, neprijatelj ne spava. Ono što smo mi znali i pre nego što se to desilo da Palestinci i Izraelci i Jevreji ne mogu da žive zajedno, to su stalno neke čarke u većoj... Znate, nego mi ne obraćamo pažnju, recimo, pre nego što se to desilo, pre nego što je počeo rat u Ukrajini, koji je apsolutno sve zasenio. Dešavalo se da, recimo, Palestinka stane na autobusku stanicu, stoje pored, recimo, neke Jevreje, ona izvadi nož i napadne ih i, recimo, ubije jednog Izraelca, zato što ona smatra da treba da osveti nekog svog koji je, recimo, ranije nastradao u sukobu sa Izraelcima. To su dubinska, da kažem, netrpeljivost. Mislim, ovo mi na Balkanu smo, pravo da kažem, ono smo to kao mala deca, a ovde na Balkanu znalo da bude izuzetno krvavo, ali tako? I hoću da kažem, mi smo i pre subote znali da se oni ne podnose, znali smo da će Palestinci probati, odnosno Hamas u ovoj ili onoj formi, da napadne Izrael, da im nanese štetu, tako da ništa to nije novo. Jednostavno, zato se i ono kaže, neprijatelj nikada ne spava, povući ću jednu paralelu u istoriji. Kad su Nemci, Hitler napao Sovjetski savez, Stalin kažu da 4-5 dana on nije bio apsolutno u stanju da shvati da je takva mogućnost apsolutno izvodljiva da tako nešto, znači, kad su Nemci već prešli, duboko ušli u rusku, u sovjetsku teritoriju, i dalje su ruski vozovi natovareni gvozdenom rudom su i dalje iz Urala išli prema Nemačkoj, zato što Stalin nije rekao, pa znate, ovaj Hitler me je prevario, imali smo dogovor sa, ili tako, Ribbentrop-Molotovljev, ili tako, i ljudi nisu shvatili, nisu znali niti koji u Engleskoj mogu da shvati da će početi prvi, drugi svjetski rat, tako što su Nemci napali radio stanicu svoju, podmetnuli neke
pobili su neke pacijente, neke bolnice za psihičke bolnice, obukli im uniformi, rekli to su radili ovi Poljaci i na to iz toga je se izrodio drugi svjetski rat. Ko je znao da će Ferdinandu Sarajevu, da pošto ga nisu ubili sa bombom, njegov vozač da skrene sporen u ulicu i da naleti Gavrila koji je krenuo u kući i otprilike nisu završili taj danas i Gavrilo dopali 3 metka i da se budu smrtonosni. Ko je to mogao da zna? Apsolutno niko. Da. E, ništa, sad pre nego što nastavimo razgovori, da još malo uproširimo, da vidimo ko tu koga podržava i ko možda vuče konc. Da se vratimo na Ukrajinu. Vratit ćemo se na Ukrajinu, ali sad da pogledamo prilog, ako je spreman o tome šta ima novo u pojasu Gaze i Izraelu, pa ćemo da nastavimo priču. Oko podneva, vazdušna opasnost ponovo je proglašena u Jerusalimu i svim većim gradovima u Izraelu, jer je krenuo novi talas raketnih udara Hamasa. U Jerusalimu su zabeležene najmanje 3 eksplozije, dok je u Tel Avivu jedan projektil pao blizu aerodroma. Tokom noći i jutra nastavljeni su žestoki sukobi između Izraela i Hamasa. Hamas je ponovo ispalio na desetine projektila na izraelske gradove, uključujući i grad Tel Aviv i aerodrom Ben Gurion, dok je izraelski PVO sistem Gvozdena kupola uništavao projektile iznad grada. Izrael je žestoko uzvratio, pogodivši više od 500 ciljeva u Gazi, uključujući 8 komandnih centara Hamasa i palestinskog ogranka islamskog džihada, nekoliko zgrada u kojima je Hamasova imovina, kao i jednu džamiju. Videosnimci iz pojasa Gaze pokazuju razorene objekte, kuće, zgrade, kao i ljude koji pokušavaju da pronađu svoje komšije i porodice zatrpane ispod ruševina. Izraelska ratna avijacija saopštila je da je u procesu izvođenja intenzivnih vazdušnih udara na svaka 4 sata, ali samo na ciljeve gde su prisutni teroristi u pojasu Gaze. Izraelska vojska također navodi da trenutno na teritoriji Izraela više nema oružanih borbi i da izraelske snage drže pod kontrolom sva naselja, ali nije isključila mogućnost da na teritoriji Izraela ima još militanata Hamasa. Izrael je naredio i potpunu blokadu pojasa Gaze, što prema rečima ministra odbrane znači bez struje, bez hrane i bez goriva. U toku je evakuacija svih zajednica u blizini granične linije sa pojasom Gaze, a izraelske snage su u stanju visoke pripravnosti na severu zemlje. Izraelska vojska također namerava da probije i granične barijere u Gazi, koje će biti fizički obezbeđene tenkovima, koje će i podržavati borbeni helikopteri i bespilotne letelice. Oko 4400 raketa lansirano je prema Izraelu od početka borbi u subotu ujutru, a za samo 48 sati Izrael je mobilisao više od 300.000 rezervista. Ovo je daleko najgori dan u istoriji Izraela. Nikada ranije toliko Izraelaca nije ubijeno od jedne stvari, a kamoli od neprijateljske aktivnosti u jednom danu. A ako ste Amerikanci, želim ovo da uporedim sa nečim u američkoj istoriji. Onda bi ovo mogao biti 11. septembar i Pearl Harbor, umotani u jedno. Naš posao je da osiguramo da na kraju ovog rata Hamas više neće imati nikakve vojne sposobnosti kojima bi pretio izraelskim civilima. I pored toga, treba da se pobrinemo da Hamas neće moći da upravlja pojasom Gaze. Izraelske odbrambene snage navele su da su ukupno 73 izraelska vojnika ubijena od subote, kada je Hamas pokrenuo masovni napad. Najmanje 700 Izraelaca je ubijeno, što je zapanjujuće jer se to nije dogodilo godinama, a u pojasu Gaze više od 400. Palestinski ekstremisti tvrde da drže više od 130 otetih ljudi. Jezivi videosnimci i dalje se pojavljuju na društvenim mrežama, kako islamisti Hamasa kidnapuju, pucaju na ljude na koncertu gdje je nastradalo najmanje 260 nevinih učesnika. Ujedinjene nacije su saopštile da je skoro 124.000 ljudi u Gazi interno raseljeno, uglavnom iz straha, dok raste zabrinutost za bezbednost i zbog uništavanja njihovih domova. U izraelskim vazdušnim napadima uništeno je 160 objekata širom Gaze, a teško oštećeno 1300, navele su Ujedinjene nacije. Naše bolnice u pojasu Gaze su prenatrpane zbog velikog broja žrtava koje dolaze iz svih područja sukoba. Više nema mesta ni u mrtvačnicama. Jedan zvaničnik obaveštene službe Egipta kaže da je Izrael ignorisao ponovljena upozorenja te države o velikoj akciji koja se sprema u pojasu Gaze. List Times of Israel navodi da ovaj zvaničnik egipatske obaveštene službe potvrdio da je Egipat, koji često služi kao posrednik između Izraela i Hamasa, više puta razgovarao sa Izraelcima, upozoravajući ih da se sprema nešto veliko, ali bez dodatnih objašnjenja. Prema njegovim rečima, izraelski zvaničnici bili su fokusirani na zapadnu obalu i umanjivali mogućnost potencijalne pretnje iz pojasa Gaze. Dejan Osiljević,
Televizija Pink. Kolega Vasiljević je napravio prilog koji je podugačak i opet mislim da ni deo onoga što se dešava tamo nije mogao da stane u to, s obzirom da, evo, kad se kaže informacija da je stradalo više od 1000 ljudi, a 4000 je ranjenih, to, ja ne znam da li su to samo sa izraelske strane, jer ovo što se što je ovaj odgovor Izraelaca ka pojasu Gaze deluje tako da teško da tu može da se tako lako prikupi informacije o tome šta se desilo. Ja verujem da će totalni zbir biti negde oko, do 1000 ubijenih Izraelaca, Jevreja, i da će biti možda do 5000 nastradalih Palestinaca. To je jednostavno, što smo sad rekli, kažem, to je stvar folklora, jednostavno ubijaju se tako već 2000 godina. Mislim da će nastaviti dalje da se ubijaju, ali ono što je interesantno, ovaj oficir izraelski koji je rekao, kaže, Hamas više neće moći da upravlja tako Gazom i kaže, uzet će im svaku mogućnost da dalje čine neku štetu ili tako nanose štetu. Hamas je stranka, ili tako? Hamas je stranka koja je došla na vlast i ona apsolutno tamo, ono, kažem, vedri i oblači. To su te militantne kao što je u Libanu, ili tako, Hezbollah, što u prevodu znači Božija stranka. To su militantne stranke koje, pravo da vam kažem, kad kažu stranke, mislim, ako je militantno, ono, oružjem širi, jel tako, svoj utjecaj, tako da ne može da bude stranka, mislim, to je više, da kažem, teroristička ili militantna organizacija, paravojna formacija. Jesu oni na listi tih terorističkih organizacija? Jesu, proglašeni su, da, svi, jer jednostavno ne biraju mesto i vreme, jer, kažem, oni su apsolutno mogli da budu svesni šta će ovo izazvati i da će Izraelci grubo odgovoriti i ono što se dešava sada, već postoje najave da će Izraelci vojno ući u sam pojas Gaze. U tom slučaju tamo će biti mrtvih koliko hoćete, odnosno bit će krve do kolena. Jer to su one scene gde ovi Arapi onda uzmu kamenje pa gađaju Izraelce, mislim, pešadi, onda pešadija uzme, opali one metke sa suzacem, pa taj, recimo, uzme i ubije neko, pogodi neko dete u glavu, nastrada to dete. To je sve već viđeno, to mislim, traje tamo, nego smo mi 90. godina bili zauzeti percepcijom naše, tako, našim problemima. Onda je došla 2000. godina, ali tako, Amerika. Gledali smo šta se dešava u Iraku, Afganistanu, sada Ukrajina. Jednostavno, oni su bili u zapečku svo vreme i malo prevraćam se, kažem, najveći gubitnik svega do sada to je Zelenski, koji je apsolutno ispao iz fokusa. Nije više u fokusu taj rat. Tako, medijska zvezda na zapadu. Da li je ovo što su do sada uradili Palestinci, da li je to sve ili je ovo tek njihova prva runda? Da li oni imaju spremno još, ne znam, 200.000 raketa ili imaju dogovor sa nekim saveznikom iz neke od okolnih zemalja da se udari iz druge strane? Jednostavno, evo danas, kažu, u podne su sirene popaljene i u Tel Avivu i svuda, znači očekuje se novi napad ili su krenuli novi napad. Oni će u jednom trenutku ispucati te rakete. Nemaju oni toga neograničeno. Oni će to ispucati i u jednom trenutku će to stati. Ali ja posmatram to na sledeći način. Onog trenutka kad su Izraelci shvatili šta se dešava i kad su poslali svoje dronove, svoje helikoptere koje mogu da, dron može da leti 24 sata, ali tako, iznad tog terena i da snima i da apsolutno ako vidi nekoga da dovlači nešto, da je mu sumnjivo, kao što sam rekao, izraelski avion može da u roku od 3 minuta bude iznad teritorije Gaze, ili tako, i pazite, svaki taj avion, recimo taj F-16, on može da nosi, pošto ne mora da nosi puno goriva, ali mu je blizu aerodrom, on može da ponese recimo od 4 do 6 tona ubojnih sredstava. Sa 6 tona ubojnih sredstava u Drugom svjetskom ratu B-17, leteće tvrđave ili B-24 ili onaj Liberator nisu nosili toliko eksploziva, a leteli su čak iz Engleske do Berlina, jer tako ne bili bacili te bombe i naneli neku štetu. Ovo je nenormalno velika vatrena moć Izraela i ne treba uopšte gajiti sumnje da će Izrael to i upotrebiti protiv njih, jer pravo da kažem, Izrael nije bio spreman na ovo, što kažu, evo, pa sad povlače paralelu sa 11. septembrom. Stvarno to što se desilo, to je strašno, da su oni uspeli da uđu u te stambena naselja, da oni love te civile, da oni otimaju decu, da otimaju te devojke i onda kažu to su seksualne konkubine, ili tako, i onda ih vode u tu Gazu, oteli su i neke izraelske vojnike i sad kaže, oni će to probati da iskoriste, da trguju. Kao živi štit. Ne, kao da pregovaraju da Izrael oslobodi Palestince, jel tako, koji su u zatvorima. Pa je li to moralo baš na ovaj način, mislim. Stvarno je nebitno. A ako kažete neka država, neki saveznik,
Iran pomorskim putem ne može da dostavi apsolutno nikakvu pomoć, jer Iran je, da kažemo, najveća uzdanica, ali tako? Egipat je vrlo jedna stabilna zemlja do sada bio i Egipat je, ima jaku saradnju, je vojnu i ekonomsku sa Amerikom, ima i sa Rusijom isto takođe tu ekonomsku saradnju. Sirija je potpuno deaktivirana posle ovog rata. Mislim, da kažem nešto, Izraelci su se uvek... svoje probleme. Naravno, ne, mislim, Sirija je ostala zemlja možda 10% od onoga što je bila, a bila je baš jaka vojna sila. Jordan gleda svoja posla, mislim, da li misli da će oni sada zbog teh tamo, da kažem, jer ubijanjem civila izgubili su svaku moguću simpatiju, mogućnost da neko se osjeća s njima, pa da kažem onako, da otvori jedna mala vrata i da kaže, ali znate, oni žive baš u lošim uslovima. Zato što znamo svi da u mnogim zemljama sveta Palestinci su imali velike simpatije kod dela stanovništva, zbog toga što su ih mnogi doživljavali kao ugnjetenu populaciju koja je žrtva i kojoj treba pomoći i boriti se za njihova prava. E sad, da li su oni ovim snimcima na kojima baš kasape ljude i uništavaju, ko to može da prihvati? Da li su ostali samo teroristi? Pa, mislim da su, su ostali, oni jesu, da ovaj način ratovanja, vidite, bez obzira što recimo i Tursko je bilo skupova podrške, ali to je ipak apsolutno terorizam i Turska, pogledajte sad recimo kogodina vlasti, tamo ne sme da dozvoli da tako nešto, da kažem, se prenese ta neka eventualno konkretna podrška, zato što to sutra može i Turskoj da se vrati, jel tako, nazad. Nemojte gajiti zablude da u Turskoj ne postoje razni militanti, islamistički radikali, jel tako, radikalni islamisti, koji bi probali da preuzmu vlast, jel tako, i neko svoje viđenje širenja islama, poštovanje, saradnje sa Zapadom. Ali upravo čvrsta ruka u Turskoj to apsolutno drži pod kontrolom. Gde god su, setite se ISIL-a do pre neku godinu, šta su radili, mislim, to je bilo prosto nezamislivo. Zapad ih je i Rusija su ih pobedili, oni su i, da kažem, i dalje ostali negde u tim nekim malim enklavama. Ali šta je suština? Sa ovakvim slikama kasapljenja i ubijanja civila i otimanjem civila, to više niko ne može da stane iza toga i da kaže, eto ja, mi ćemo to da podržimo. Nemoguće, znate, mislim, to je otišlo na internet, gotovo, to ne možete vi da obrišete sad i da kažete to se nije desilo. Da, vidimo i ovo što se dešava, ovaj odgovor Izraelaca. Oni kažu da su 400 do 500 ciljeva, ako sam shvatio, gađali u pojasu Gaze i sad rušili su. Oni su se rekli su soliteri su u vlasništvu Hamasa, gađali su neke tunele i uglavnom su rekli da su to sve vojni, odnosno Hamasovi teroristički objekti koji služe za mobilizaciju i šta već, kako se pripremaju ove akcije. Hamas je odgovorio, ako oni budu nastali da gađaju civile, susrešće se sa odgovorom kakav nisu nikad videli. Što su otprilike Izraelci njima rekli. Evo još samo da konkretizuju, da pokažu što je to. U kom trenutku sledi predaja ili pregovori? Je li ovo još nije... Neće biti tu pregovora. Apsolutno ne, mislim, s kim ćete vi da, s kim će da razgovara Izrael, ako je to teroristička organizacija, s kim ćete vi da razgovarate, pa mislim, kad bi seli da pregovaraju, praktično da li bi legitimitetom Hamasu, koji je to, recimo, šta on radi, za čime je on sve spreman da, mislim, ili ona američka kaže, ne pregovaramo sa teroristima, tako. Mi, ako sednete za pregovarački sto, zvanično, vi ste dali njima legitimitet. Kako će oni se da kažu, znate, mi smo izvukli pouke iz ovoga i mi ćemo sada da se pacifikujemo, da postavimo, jel tako, mirovni, da kažem, segment u tom delu Evrope, to je nemoguće. Mislim, jedini način da to je apsolutno da nanesu toliko štetu, da narod sam u toj Gazi kaže, pa nećemo više ovo, jer ovo je ipak previše skupo, znate, toliko naše dece je izginulo, srušili su nam toliko zgrada, bolnica, ostali smo bez krova, nad glavom, nemamo više ekonomiju, ne možemo da sarađujemo sa Izraelcima i da kažu, ajde sada dovedemo nekog drugog sa nekom možda vizijom. Ja lično ne verujem, zato što da je postojala mogućnost da se pojavi neko sa vizijom, već bi se pojavio, kažem, to su vekovi nesvatanja i mislim, ostalom da kažem nešto, od formiranja države. I se pozivaju na istoriju i tvrde da je to njihova zemlja. Pa nije to ni prvo ni poslednje mesto na planeti gde se to dešava. Evo, pogledajte Kosovo. Kosovo i Metohiju. Mi tvrdimo da je to naše, oni smatraju da je to njihovo, pa onda oni kažu, ne, nije Šiptari, nije to samo nego je do Niša. Znate, mislim, na osnovu njega, pa evo pogledajte priču, ono, da kažem, famoznu tezu o hrvatskim kraljevima.
vidimo na šala, kaže, koji su to hrvatski kraljevi, ne postoji nikakvi... Nijedna kraljica. Da, kažu da tako mislim. A inače, mislim, celu tu priču o hrvatskim kraljevima, što je najinteresantnije su, je potekla sa fakulteta u Beogradu koji su otišli u Ninu, našli tu neku krstionicu i rekli, znate, to je to. Sami Hrvati nisu znali šta je to. Da ne idemo, da se ne bavimo, da kažem, našim komšijama, ali nije to ni prvo, ni parče teritorije. Evo, pogledajte na Gornog Karabah. Evo, pogledajte istok Ukrajine. Da li je to stara Rusija, da li je to Ukrajina, šta je to? Da li Krim pripada ovima ili onima? Vi možete to da tumačite na razne načine, ili recimo da kažu Meksikanci, Kalifornija nije američka, to je bilo naše, nego su nam to oni, recimo, oduzeli, ili sad Francuze da se vrati, kažu, i Luizijana i taj jug, to je nekada bila Francuska. Vi možete, Nemci, da kažu Istočna Prusija, ili tako, oko Gdanska, vi možete to nedogled da vrtite. Samo pitanje gde je ta, da kažem, tačka kada će neko valjda da, mislim, evo, pogledajte primjer Mađarske. Mađarska je posle Prvog svjetskog rata izgubila 70% svoje teritorije. 70, znači nije izgubila 30, nije izgubila ni 50, nego izgubila 70. Ali oni su se na neki način pomirili sa time i evo sada Mađarska je jedna stabilna zemlja. I ne tako mala. Dobro, nema ih nešto pretjerano puno, ali ona je stabilna jedna zemlja. Pogledajte koliko zapadnjaka dolazi u Budimpeštu. Mislim, to je velika turistička destinacija, izvoze vino, izvoze svašta, mislim, mađarska kuhinja je poznata širom sveta. Nisu oni baš, da kažem tako, nebitna nacija, ali miri gledaju svoje posle. A samo što se tiče ovog rata, spominjali su mnogi Iran kao zemlju iz koje potiče ovaj napad. Jel ima ikakvih informacija ili je to samo deo, vidjeli smo da u kakvim su odnosima Iran i Sjedinjene Američke Države i da je onda Iran pogodan da su njega upreprstom za... Ne, Iran jeste tamo duboko upleten i znate kako, režim vlada država u Siriji bi poklekla u tokom građanskog rata. Iran je poslao svoje dobrovoljice, oficire, jel tako, i oni su pomogli državi da u tom kritičnom trenutku, znači, da poveže te vojne linije, jedinici, da vrati taj neki moral. Rusi su došli tek mnogo, mnogo kasnije, ali sama, da kažemo, ono, pešadiju poslao Iran. Iran, kada posmatramo, barem ja lično imam dvostruki doživlje. S jedne strane, Iran posmatram kao apsolutnu žrtvu američke dominacije u tom delu sveta i onog trenutka kada Iran više nije bio na toj zapadnoj strani i on je proglašen za tog nekog arhineprijatelja, a imaju pravo za to. Pa znate, nisu i Iranci srušili Amerikancima avion, kao što su američki onaj borbeni brod je srušio onaj Airbus, poginulo je koliko 200 i nešto ljudi i otprilike nikom ništa, što je najinteresantnije, mislim da je taj kapetan broda čak posle toga i odlikovan, jer kao on je, Bože moj, bio spreman na pobio civile. S jedne strane, Iran, mogu da shvatim njihovu tu frustraciju, ne možete vi nekog da izopštite i da kažete vi ne postojite. A Mesopotamija, Iran je koliko starija civilizacija od Amerike koje su prešli brodovima. Nešto starija, da. Je tako? Pa ne, mislim, i sad ovi dele packe po celom svetu. To je jedna strana. Ja mogu i da kažem, iranski narod da shvatim tom frustracijom, gde Amerikanci nameću te, da kažem, ono, uloge loših momaka i treba ih kazniti. S druge strane, Iran, ne zaboravite da je Islamska republika, da ima neke vrlo čudne zakone nama, mi smo ipak Evropljani, to da nose, ili tako, da budu pokrivene žene, zatim oni slučajevi da oni onu devojku ubiju, ili tako, i sve to što se dešava. Oni jesu veliki izvoznik tog islama, oni su bili duboko, da kažem, involvirani, oni su uključeni u rat u Bosni i Hercegovini, i oni su pomagali Sarajevu, ali Izetbegović je smatrao da je Teheran njegov najveći, ili tako, saveznik, posle su oni prešli na Tursku. Hoću da kažem, s jedne strane, iranski narod jeste žrtva, ali iranska država apsolutno jeste izvoznik terorizma. Od toga ne možemo da pobegnemo. I oni su jednostavno dovoljno veliki od onog trenutka kada su Amerikanci deaktivirali, upotrebit ću taj izraz, Irak, ostao je Iran kao velika sila, Saudijska Arabija jeste ekonomski jaka, ali ona je nebitna, mislim, kao geostrateški, zato što su pod apsolutnom dominacijom Amerikanaca. A je Iran onda slao te rakete? Pa najverovatnije. Pa ko drugi može da pošalje? Ono je, pošto su različite, možda je to sad po crnom tržištu kupovano. Vi danas, ako, pa evo, od kada je krenuo ovaj rat u Ukrajini, pa vi možete da kupite šta god hoćete. Znamo da ovamo su, Iran je dovođen u vezu s ovim dronovima. Nije tajna, ajde ovako, ja bit ću slobodan to da kažem, pošto bavim se nešto time.
ajde da skupimo 5000 evra i u roku od 48 sati mi možemo za potrebe da dokažemo tom zapadu da možemo da recimo u Bosni i Hercegovini ne da kupimo samo pištolj ili pušku, nego sam sigurno da možemo da kupimo i minobacač i eksploziv i sve od reda. To je dostupno. Samo je poenta da li vi poznajete kanale, kako ćete stići do toga. To nije popularno. Treba znati ali čoveka, je li tako? Evo, ajde recimo ovako. Ja recimo znam 10 ljudi gde mogu u federaciji BiH recimo da kupimo od eksploziva do pušaka, do mitraljeze i svega od reda. To nije tajna, svi to znaju, ali otprilike, sad možete zamisliti kovi koji imaju para, pa odu u Ukrajinu i kupe, da li od Rusa, da li od Ukrajinaca, možda su kupili u Gruziji, možda su kupili u Jermeniji, možda je poslao Azerbejdžan. Ko to zna? Mislim, široka je paleta neki, da kažem, potencijalni krivaca. Ovo sad na kraju ispade da se ratuje na liniji ko je za Ameriku i podržava, ko je za Ameriku, ko je protiv Amerike. Ne, možda u nekom... Jer Izrael je, ima, kako rekao, nedvosmislenu podršku Sjedinjenih Američkih Država i sada, da li se sada meri kao što su merili kako se svi odnose prema ratu u Ukrajini, da li je ovo još jedno mesto? Ne mislim da je Amerika osnovni uzrok. Znam da Amerika dosta toga određuje i to što i kažem... Mislim, ne, kasno stigo, tek posle događaja. Ne, ali hoću da kažem, ali suština problema je, ajde ovako da to, da kažem, sumiramo, mala teritorija i suviše istorije. I svako je tumači kako hoće. U tom je suštinski problem. Znači, svi polažu pravo na to parče teritorije, bez obzira da li će reći da je to njihovo bilo pre 2000 godina. Složit ćete se da je pre 2000 godina dalek, je li tako, neki, da kažem, vremenski okvir, ali eto, mi se recimo bavimo Kosovom koje je, da li ćemo od 1389. ili od 1912. godine, kada je Srbija povratila Kosovo. Metohija pripadala Crnoj Gori, to je vrlo interesantan podatak, to ovde svi, apsolutno nešto, pravda vam kažem, mnogi bi mogli da se vrati u školu da ponove neke istorijske lekcije, ali definitivno... Ja sam s decom to prolazio, dobro, nije ali baš tako lako. Slučaju, pa svi prolazimo, to je lakše nego matematika. Ali hoću da vam kažem, kao što na Kosovu postoje recimo crkve za na osnovu kojih mi tvrdimo da je to naše, tako i tamo postoje neki arheološki iskopini, tragovi da na osnovu čega će Palestinci reći da je to njihovo. I sada ko je, mislim, to je jedno ludilo, ono, da kažem, nema konca i nema kraja. Vi ne znate zašto da se uhvatite. Rekao sam, mali prostor sa previše istorije, nemaju jednostavnu mogućnost gde ti Palestinci, gde da odu, ali oni ako odu, oni će nestati kao narod, oni će se utopiti u Egipat, jel tako, ili u Jordan, i oni će nestati kao narod. To je vrlo interesantno da u 21. veku jedan narod nestane. Sad, ovo će verovatno kraće trajati nego rat u Ukrajini koji ste spomenuli, zapravo Zelenskog ste spomenuli, kao čoveka koji je u ovom trenutku izgubio tu poziciju da je... Svetski fokus. Svetski fokus, da. E sad, ali taj rat i dalje tamo traje. Ima ono što posle njemo, to je da je ukrajinska kontraofanziva se dešava, ali se to ne vidi mnogo. Sada Rusi govore da bi oni mogli da osvoje po nešto. Vojni analitičari kažu morat će Rusi, pošto nije uspela ovima kontraofanziva, morat će oni u kontraofanzivu. Ima neki nagoveštaj da je Putin Šojgu naložio da hitno napravi neke uspehe na vojnom polju. Šta možemo tu da očekujemo sad? Ukrajina... I da li će se smanjiti podrška sa zapada Ukrajincima, jer će se fokus malo prebaciti? Ne verujem, oni moraju dalje, samo je, da kažem, palo u zapećak. Izrael je apsolutno država koja je sposobna da se samostalno brani. I da vam kažem nešto, izraelska vojska u mnogim segmentima bolje od Amerikanaca, to je malo pošto su pričali, ja sam 100% ubeđen da su izraelski piloti neuporedivo bolji nego najbolji američki piloti, ono Top Gun, to je sve za potrebe, da kažem, filma. Ja sam siguran da su izraelski piloti neuporedivo bolji, to su pokazali kroz istoriju. A što se tiče Ukrajine, vidite, Ukrajina i taj termin kontraofanziva je loš. Ne postoji kontraofanziva i ofanziva je odgovor na ofanzivu. Ruske ofanzive nije bilo. Rusi su od prošle godine u jednoj priličnoj defanzivi. I to koliko je njihovo... Bavili su se rovovima i minskim poljima. Pa mislim, tako da to nije da kažem da su oni sad odgovorili. Rusi su napali, pa su ovi sada tako kontraofanzivom. To je potpuno pogrešan termin. Vidite, Ukrajinci, bez obzira da li će dobiti još 200 tenkova Abrams ili ne znam, a neće dobiti, ili Leoparda,
Ukrajinci nemaju jednu vrlo ključni segment na savremenom načinu ratovanja, to je vazdušnu nadmoć. Svi ratovi od Drugog svjetskog rata su apsolutno nemoguće ih je dobiti ukoliko nemate vazdušnu nadmoć, odnosno da neprijatelju onemogućite da vas napadne, da aktivirate i uništite te njegove napadne tako jedinice, a zatim da sa tim istim vazduhoplovstvom njemu presečete mogućnost snabdevanja, da dodura oružje, hrane, gorivo, ili tako sve ono što je potrebno za jednu savremenu vojsku. To smo videli u Africi 42. godine sa Rommelom, to smo videli u Normandiji 44. godine, to smo videli svi ratovi, evo čak i arapsko-izraelski ratovi, Izrael ih je dobio tako što je imao najbolje pilote i recimo u prva dva dana bi uspeo apsolutno da deaktivira i sirijsko i egipatsko vazduhoplovstvo i da onda recimo ima odrešene ruke da love recimo ovi francuski i izraelski miraži da jure recimo egipatske tenkove po Sinaju. Postoje crno-beli fotosnimci koji su vrlo upečatljivi. To je, znači vi ne možete da pobedite u ratu ako nemate vazdušnu nadmoć. I mogu Ukrajinci do sutra da se nadaju i Zelenski, znate kako, ja ne znam, on, to je njegova, da kažemo, ono, opredeljenje da on smatra da to može, ali to jednostavno ne može. Drugo je pitanje zašto Rusi kao tolika velika vojna sila su odlučili za da li su toliko slabi, da li su se oni tokom prošle godine toliko istrošili, je li tako, da oni jednostavno nemaju snage da pokrenu neku svoju ofanzivu, odnosno ja bih rekao ofanzivnu akciju, i da izađu da li će da zauzmu Zaporožje, da li će da očiste to, da kažem, zaleće Donjecka, odakle Ukrajinci, da Ukrajinci inače drže najbolje i najsposobnije svoje jedinice. I što je najveći grad i najbliže frontu. Pa naravno, čisto da daju vremena, da kažemo ono, ili tako, tu neku stratešku, ili tako, udaljenost, mislim, da dođu do toga, ono su taktičku, ili da zauzmu Harkov, da izađu na levu obalu, da izađu na levu obalu reke Dnjepar i da kažu, je, slušajte, dosta je bilo zezanja, mi smo sad odlučili da dobijemo rata, ovako, znate, može Putin Šojgu da govori šta god hoće, ali znate kako, ja se imam utisak da su Rusi znali i mogli već bi to uradili, ali evo, 600 dana se oni nešto traže tamo, mislim, pokazali su koji je njihov domet i njihov domet je prilično razočaravajući. Barem za mene i mislim... Jel neko doveo Ruse u vezu sa ovim u Gazi? Ne, mislim, bada bila i ona izjava Dugina, onog, ne znam kako da se... Ideologa, recimo. Pa mislim, svako može danas da bude ideolog preko društvenih mreža, meni je to malo nakaradan termin, ali koji kaže, eto, sada je na arapskom svetu da se pokaže. Šta, da se sad arapski svet udruži, da unište Izrael, da bi dokazali da je Amerika loša neka... Mislim, to ne ide tako u savremenom svetu. Barem ne bi očekivao iz Rusije. Znate, Rusija je svet za sebe. Ali ipak verujem da pripada toj nekoj zapadnoj civilizaciji, kad kažem stvar doživljaj, način ili tako, kako se neko izražava. I vrednovanje života koje čini se drugačije tokom istorije bilo na zapadu i istoku. Apsolutno, mislim, i to je istorija pokazala da oni prilično to drugačije delo gledaju. Znate kako, da je Rusija neka zemlja sa zapadnim standardima, neko bi se već dobrano rekao i rekao, pa čekajte, ušli ste u rat, naša ekonomija pati, koliko je mrtvih Rusa, kao što su Amerikanci u jednom trenutku rekli, mislim, ono, body bags, odnosno nisu hteli više da iz Vijetnama stižu vreće sa telima i rekli, ovo je dosta bilo i onda, pravo da kažem, to je prevagnulo kad je apsolutno ova javnost počela, kada je američka javnost počela da bude protiv toga, da li je to bio hippie pokret ili su... Znate, mislim... Ne, možda zato i u Rusiji nemate neke masivnije mobilizacije koje bi onda sformirala takve trupe koje bi... Ali mi ni ne znamo da li ima ili nema. Rusija je zatvorena i Rusija vrlo na kašičicu daje informacije. Možda su Rusi stvarno imali svega 10.000 mrtvih, a možda imaju 150.000 mrtvih. Ne postoji način da mi dođemo do tog podatka. Kao što je i Zelenski, apsolutno je, verujem da on 50% svoje energije koristi upravo u pokušaju da sakrije svoje neuspehe i da sakrije to od ukrajinskog naroda koji će jednom trenutku reći, pa znate, ovo je ipak već previše skupo, ajde da se više ne bavimo tim. Da, evo, ovog puta se, poslije dužeg vremena, nismo bavili tim šta se dešava u Ukrajini u najvećoj meri, ali nekako sve to povezano, svet je povezan i posledice se nekako sve skupe, pa svi plaćaju. Samo da ostane što dalje od nas. Da, tako. Ništa, najlepše hvala što ste danas gostovali u emisiji Odmotavanje. Eto, poštovani gledalci, za danas toliko u Odmotavanju. Budite uz
TV Vesti. Prijetno.